fotografijom sam počeo da se bavim jako davno, pošto mi je otac bio profesionalni fotograf i ceo život po kući su tu uvek bili neki fotoaparati, neka rasveta studijska, tako da sam uz njega još kao vrlo mali počeo da se bavim fotografijom, tako što me vodio sa sobom kad imao neke poslove, da teglim rasvetu, da sastavljam, rastavljam, tako da još tokom osnovne škole sam već zarađivao prve pare na fotografiju. Pa od 98. godine sam počeo se bavim profesionalno, znači to radim u dnevnim novinama, radio sam po raznim časopisima, magazinima, dnevnim novinama, novinskim agencijama i eto, danas sam u dnevnim novinama Blitz, to jest u kompaniji Ringier Axel Springer. Mislim da je Sharp Shooters odličan projekat, koncipiran tako da možete doći kad god želite i možete da naučite jako puno od raznih dobrih predavača iz Beograda i okolina.